do bodova i bez stakla na prozoru. Iako je automobil bio gotovo neupotrebljiv, najbolji srpski automobilista Dušan Borković osvojio je 10 novih poena na četvrtom trkačkom vikendu TCR šampionata u Belgiji. Na kom mestu vidi sebe na kraju sezone? To pitamo Ducu Borkovića lično. On je gost u Ranka. Duco, sad je dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, meni malo jutro, ja se izvinim. Da, ti si još, čekaj, kad si stigao? Negde, kad je, oko dva ujutro, ali ajde da kažemo, pošto je Malena išla sa nama ćerkica, pa dok smo je smestili u krevet, sigurno oko tri sam legao. Tako da, ja umoran sam još od vikenda, od trke malo, normalno bolovi se ostalo od vožnje, ali... Šta je tu je? Ali eto, došao si kod nas i hvala ti na tome. Ajde da počnemo od poslednjih... Kritikovali su mi da sam kasnije da brzo vozim, rekao, nećemo brzo vozim, ja promovišem bezbednost u saobraćaju, tamo posle neko da me vidi da vozim. Da, tamo posle, nećemo, zna se gde se brzo vozi. Tako je. Belgija, to ti je jedna od omiljenih staza? Jeste, ali ovaj vikend, moram da priznam, nije prošao protekao onako kako sam ja to zamišljao. Obično u prošlosti na toj stazi Spa-Francorchamps, koja je generalno možda i najteža staza na svetu. Uvek sam pokazivao ozbiljne rezultate, međutim, sada je od treninga onako poprilično imali smo nekih problema sa automobilom, tako da na kvalifikacijama nisam mogao da napravim dobar rezultat, samim tim a opet imao sam dobru energiju i neku pozitivnu, da kažem, energiju od prošlog vikenda u Holandiji, u Zandvrtu, gde sam osvojio najviše bodova tokom vikenda od svih vozača, sam se popao i na podijum. Međutim, teo sam ovdje budem naravno još bolje, ali eto, nije uspjelo nešto. Dobro, ali izvukao si maksimum. A izvukao sam koliko sam mogao, jer sam morao da krenem od teksta 15. mesta. Ali opet, treba da kažem da ovaj tehnički sport i vrlo zahteva ne samo vozačke, nego i da se sve to, da se poklope sve kockice, da je tu najboljih 20, da kažem, vozača u Evropi na tom takmičenju i 25 koliko god je, ne znam, tačno bilo. Sa ogromnim budžetima si predstavljaju svoje zemlje, da su to fabrike, da je jednostavno jako teško biti uopšte u tih prvih 20, tako da neki put kad se kaže 10. mesto zvuči za nas Srbije loše, međutim ući u prvih 10 ni malo nije lako kad su svi na samoj granici. Međutim, eto, već na početku prve trke menjali smo, pošto su mi nešto je puklo na amortizeru bilo na free practice-ima, pa nismo znali da je to u stvari razlog zašto mi automobil se loše ponašao za kvalifikacije. Pa smo to promenili, pa je onda nešto bilo loše na grelo se kod usisa interkulera. Sada ja to ne ulazim u detalje, međutim, na početku trke bila je velika gužva ispred mene i neki deo ili kamen ili nešto, neko digo, udario me u moj prozor vozački. To je naprslo, ja nisam vidio pola kruga ništa, s obzirom da nisam mogao da gledam retrovizor. I onda u jednom trenutku, pošto mi idemo normalno tamo brzinama od 250 km na čas, to je puklo, letelo je pola u auto, pola napolje. Nije to u auto što je ušlo, ništa te nije povredilo? Pa malo me, pošto imao sam, obično imam kacigu sa cijelim vizirom, pa spustim kad je takva situacija, sad sam imao neki samo gore ovako, tako da, onako, žmirkao sam bio da me slučajno ne pogodi u oko, ali jeste malo prošlo, nije me ništa baš u oko, nego tu se zaglavilo bilo između kacige i jedino što posle, kad vozite 250 sa otvorenim prozorom, sedite pozadi, kao da će bubno opne da mi pukne, da, jednostavno je veliki pritisak u glavi, zvuk nevjerovatan i onda se tako cijelu trku morao da izvezem, a samim tim taj vetar koji ulazi u automobil koče auto i automobil je prilično spor na pravcima, a Spa-Francorchamps je brza staza, tako da nisam mogao da se nada nekom boljem rezultatu. U drugoj trci je na startu počela kiša da pada i mi smo promenili kišne gume, to je bila jako loša odluka, jedini sam ja ostao na kišne gume, svi se otišli u boks. I onda sam se jednostavno samo provozao da uzmem neke bodove, jer s kišnom gumom posuvom osušila se staza posle prvog kruga. Tako da je jako težak vikend, ali eto, borio sam se koliko sam mogao i još nije kraj sezone, ima još dosta toga, još dosta da se vozi i nadam se boljim rezultatima. A čekaj, sad kad si rekao o tim gumama, kad si ispričao kiša padala, ti kišne gume posle se staza osušila, a ko o tome donosi odluku? Ti sam, ekipa cela? Ekipa i ja. Međutim, to je kocka, bukvalno je 90% grida su vozili napred slik,
pošto slik jako veliki grip pravi, a nazad kišna ako je negde mokro da se auto ne otkačinje, to je sad tako žargonski rečeno, da ne ide zadnjim delom, pošto to je jako opasno. Međutim, mi smo rekli, pošto smo videli da pada, ne startujem sa prvih pozicija, startujem sa 15. Ajde da se kockamo, možda će da u toku trke padne jaka kiša. Ako padne jaka kiša, ja bi tu bukvalno imao prednost i mogao da možda čak i pobedim. Međutim, nismo imali sreće. Ovo je bio rulet, bukvalno smo se kockali loše. Stala je kiša, bukvalno kako smo krenuli. I pod safety car smo vozili dva kruga i tu se već posušilo sve i onda sam samo mogao da vozim jer se kišna guma je mnogo mekana i ovi automobili unište tu gumu u jednom krugu, bukvalno digne temperaturu i ne može se voziti, jako je opasno uopšte da se vozi. Čekaj, moram te pitam, ono čuveno, pitali ste i sad prvo mi reci kako je vreme bilo uopšte u Belgiji. Tamo je hladno, prilično. Dobro. U odnosu na ovde, kad se čuo sa ljudima 40 stepeni. Ovde smo mi muku mučili sa ovim toplotnim talasom. Tamo 15-17. E, dobro. A kolika je temperatura u automobilu? E, u automobilu je uvek vruće s obzirom da morate te zatvorene. Sad kad sam imao otvoren prozor, bilo je super, malo sam što mi bolela glava. Ali obično moramo da imamo zatvorene prozore i ti automobili nemaju nikakve izolacije, tepihe, ništa, nego tu još imaju otanjene limove tanje gde su ogromne temperature auspuha, kočnice su, ne znam, 700 stepeni, tako da sve to gori u automobilu. I koliko tebi bude unutra u kabini? Pa ne znam, mi smo imali neke sad, ja se to već i naviku prinemerimo, ali naprimjer, između 55, 60 do 80, ako su topli krajevi. Naprimjer, jedno su meni merili, su nam bili na Tajlandu, Singapuru i to. U tim tako malo, gde je i vlaga velika, je bilo 70 i ne znam, 90. Stvar kao u sauni je, samo što je još unutra onako zagušljivo i deluje vozaču kao da posle, ne znam, par kruga već kao da je neko ono da se bori za život. Takav osjećaj koliko god da se nekom treningu, da se navikne na takve temperature i na takve uslove. Nikad se dovoljno. Ne može nikad dovoljno da se navikne. Teško je. Dobro, šta je sljedeća? Koja je sljedeća stvar? Sljedeća je Nürburgring. Nemačka, sad imam opet mala pauza, ova letnja. To je za nekih malo manje od mjesec dana, kraj avgusta to dođe. Jesi vozio nekad tamo? E, to je jedina staza koju nikad nisam vozio. Međutim, sad gubim te neke kile, pošto sam dobio... Kad imamo dobar vikend, kad je brz vozač, dobije dodatni balast. I onda sljedeću trku budemo malo sporije. Ja sam bio u Zandvortu brz, dobio sam dodatne kile. Sad te kilograme, s obzirom, sad nisam bio brz, gubim. To je sad neka matematika tamo u organizaciji, tako da... Trebalo bi da budem dobar. To znači bolji rezultat da očekujem. Očekujem, naravno, i ja. Ne mogu se da dajem ni lažnu nadu ljudima, ali očekujem bolji rezultat. S obzirom, eto, ali jedino što nisam, otežavajući faktor je to što nisam vozio tu stazu nikada, ali... Ali imaš ti mogućnost da se upoznaš sa tom stazom? Ne, imam free practice, naravno, to su od, ali to je opet, free practice su po pola sata, nije to dovoljno da bi se ušlo u te neke sitne detalje, pošto se mi tamo trkamo u stotima delovima sekundi. Šta znači to? Koliko ti krugova možeš? Objasni nam to malo. Vidite, to kada bi... To treba prvo se radi test tamo, pa to treba da se danima bude tamo, se potroši ne znam ja koliko guma i svega ostalog sa inženjerima, da bi se došlo do sitnih tih detalja, jer mi se ne trkamo tamo, sad ovaj vozi, ne znam, vreme je 1.35, ovaj vozi 1.36. Vozimo svi u desetima ili hiljaditima dela sekunde. Sad, da bi do tog došli, morate da imate mnogo testa i treninga na toj stazi da osetite neke sitne detalje koje ta staza otkriva, neke tajne koje ima na kočenjima, kakav je asfalt u ovoj krivini, kakav je u ovoj krivini, gde može da se koči ovde, gde može da se pomeri malo kočenje, da li može se izleti, kakve su zone izletanja. Ima milion tu nekih varijanti, a to opet se sa inženjerom sve radi, vozač i inženjer. Međutim, kaže sad ću imati manje vremena. Mnogo većina vozača je vozila tamo. Ovo mi je jedina staza u šampionatu koju nikad nisam vozio. Nikad nisam u tih šampionati koji sam vozio trke imali na toj stazi. Tako da, eto, to je malo, da kažem, ajde, ne mogu sad da se mnogo vadim, ali... Pa dobro, nije da nije velika stavka. Pa dobro, ali šteta, zato što, kažem, neću imati taj dodatni balast kilograma i očekivao bih inače dobar rezultat, ali eto, možda se i brzo naviknem stazu. Vidjet ću, imam simulator. Na simulatoru mogu da treniram,
to deluje kao da je igrica, ali nije, pošto se skoro je dovedeno skroz do savršenstva, i onda eto, tu ću da... Iz ovoga zaključujem da je taj simulator jako važan. Jeste, jeste, poprilično važan, samo što na simulator nikad nemate opet efekt brzine, kako se zove, vrućine, nemate sile, nemate opet neki efekt straha, ako se neka krivina izlećete, udarate u neki zid ili nešto. To možete restarte da udarite i idemo iz početka, a to u pravom životu baš i ne postoji. Duco, kakvu jesen vidiš što se tiče tvojih takmičenja i to? Šta očekuješ? Kad je taj završnica? Ja očekujem bebu. Pa to je najvažnije. Šalim se. Imamo još Nürburgring, zatim Monca, možda nama jedna od najpoznatijih staza ovdje u Srbiji. I Barcelona, to je kao onako posljednja trka u šampionatu. I onda nas očekuje novembra dete. To je najljepša... To me posjeća kao 2018. Pošto imamo čerkicu 2,5 godine. Isto tako, vozio sam isto evropski TCR. Tad sam imao jednu diskvalifikaciju baš u Monci. Kad su oni španski navijači, to se puno pričalo o tome ovdje, napali mene, supruga moja je bilo 8. mjesec trudnoće, tako će biti i sada, samo što se nadam da neće biti incidenta. Nećemo ni da prizivamo to. A ona je bila sad, rekao si, i ona je bila s vama, čerkica? Da, ona je svuda, auto tata vozi. Kako to njoj sve izgleda? Šta te najčešće pita? Šta najčešće traži? Pitam, 2,5 godine mala, ja još uvijek da bi mene... Pa dobro, ali... Traži da se igra, da gleda kola, da sedne u auto, da tako, da voli da se... Njoj je to sad sve cijela, od samog puta, od aviona, od sve je to normalno, mislim, bila je milion puta, ali sad kako odrasta, tako primećuje neke nove stvari, pa je sve interesantno. Sad ja mislim da tek ona sad skontala u stvari da ja vozim trke, pa mi onda hoće da doda kacigu, pa onda mi... U kući mi donosi trkačke patike da obujem i tako, onda ona ulazi u trkačke patike. Mislim, zanimljivo je i zaista mnogo lepo. Dobro, hvala ti što si bio gost ovoga jutra. Eto, želimo ti puno sreće i ta Nemačka da bude kod da si 100 puta vozio tom stazom, pa da se završi najbolje. I pozdrav svim gledalcima, kajdem, televizija.